Da li smo opterećeni izgledom više nego što treba? Da, kako da ne? Mislim da na to veliki utjecaj imaju baš društvene mreže, kojih sam predstavnik danas, kao što ste najavili. I ne mogu da kažem da mogu da se koriste i u dobre svrhe, u smislu da pozitivno utiču na naš... na našu percepciju uopšte o našem izgledu, ali naravno i loše. Znate, sigurna sam za pokret gde su ljudi želeli da potpišu peticiju da se ukinu filteri na društvenim mrežama i tako dalje, zbog raznih psihičkih stanja koje nastaju kada ljudi prosto sebe gledaju svakodnevno u nekom potpuno izmenjenom obliku. I sigurna sam da to loše utiče na mlade. Za sebe ne mogu da kažem, opet nisam ni stara, nisam ni toliko baš mlada. Mislim da sam kao formirana ličnost počela da koristim društvene mreže i mislim da je to u stvari velika razlika u tome kako se mi osjećamo, kako mi to koristimo, kako to utiče uopšte na nas. Tako da verujem da... Koliko već ima vremena od kad si ti aktivna? Pa da se bavim baš ovim poslom 7 godina, a sigurno preko 10 da koristim društvene mreže. I više, ako računamo i stare neke društvene mreže, poput Facebooka, MySpace-a i slično. Ja sam se na Facebook priključila pre jedno 3-4 godine, kad su već svi prestali da koriste tu mrežu. Tako, evo, Milane, preskačem tebe da damo damama prednost. Šta vi mislite? Vi ćete, da će Bog ove godine napuniti 80, a pritom ste mi primjer jedne gospođe koja pliva, vežba, i minimalno se šminka, što je fenomenalno. Ne farbate se. Dakle, šta mislite, jesu li žene danas preopterećene izgledom? I mlade i ove starije? Pretpostavljam da su mlade više nego starije, ali i mi, gospođe, u godinama, bar ja recimo, čitavu tu priču shvatam kao jednu ličnu higijenu. Nije to opterećenost da ti lepo izgledaš, da ne znam, si u trendu i tako dalje, ali to je jedan odnos prema sebi koji sam ja imala i u mladim godinama, pa evo imam i sada. Volim i lepu haljinu, volim i lepu šminku i dalje. Volim da dobro izgledam, ne preterujem, trudim se da koliko toliko budem u nekom trendu u smislu oblačenja, ali ne preterano, ali opet da nisam ni zastarela. Moram da kažem da vam polazi za rukom, jer ja vas vidim povremeno na nekim koktelima. Na kraju krajeva poznajem i vašu ćerku i vašeg sina. Vaš sin je moj vršnjak. Tako da evo vidi sad i ovaj model pantalona i ta salonka. Sve je to u trendu. Tu je malo i njihova uloga, jer oni uvek kažu, mama, nemoj da izgledaš kao klasična penzionerka. Da li smo preopterećeni i zašto izgledom? Prvo moram da kažem da sam jako ushićen vašom pojavom, jer vas nisam dugo video na ekranu. Napravila si uvodnu paralelu o nekim drugim vremenima i drugoj estetici, ali to nije pitanje samo druge estetike. To su vremena kada su TV lica imala određeni dignitet, određeno obrazovanje, akcenat, dikciju, pojavu. To je vreme kada je televizija izgledala drugačije, kada nas nije bilo sramota što gledamo televiziju i kada su televizijska lica bila za ugled svima. I to je ono što bih prvo morao da kažem, pre nego što pređem na samo preopterećenost. S druge strane, gospođa Đorđević je napravila fenomenalnu paralelu. Jedno je kada vodite računa o sebi, zbog sebe, odnosno kada je to deo projekta rada na sebi kao unutra. Drugo je kada se, zahvaljujući društvenim mrežama, to radi ka spolja, da bi se fascinirali drugi, da bi bili primećeni i da bi sve to bilo pretočeno u određeni broj lajkova, divljenja, pratilaca i ostalo. Hoću da kažem da svi smo verovali da kada je Andy Warhol govorio da će svako doživjeti 5 minuta slave, naivno smo verovali da je to televizija. Čak i u reality programima postoji casting. Ali za društvene mreže ne postoji casting. Apsolutno svako ko ima Wi-Fi ili čak da ga ukrade od komšije može da ima svoj profil, svoju publiku i nekoga, to sam mnogo puta govorio, kome će on biti uzor i ko će ga smatrati boljim od sebe. Dakle, mi danas živimo Warholovo proročanstvo i ono nam se danas survava na glavu stravičnim
estetskim terorom i imperativim kakav nikad nije ranije bio. Tako da odgovor na tvoje pitanje je da preopterećeni smo. Iskusni muškarci s kojima sam ja razgovarao kažu muškarci čak više od žena. Da, da. E, to mi je isto jedna zanimljiva tema posle s kojom sa tobom baš hoću. Ovaj, nešto vezano za samopouzdanje si jako interesantno rekao. Ena, apropo tih 5 minuta slave, u tvom slučaju to se zaista ispostavilo veoma uspešno, pravilno iskorišćeno. Uspela si da postaneš, da živiš od tog posla influencera, da te pozovu na modnu reviju Dolce & Gabbana, Bane, Louis Vuitton brenda i tako dalje. I pretpostavljam da i kada si počela i danas imaš neku vrstu društvene odgovornosti. Svakako da da. Smatram da svojim primjerom ne mogu da se postidim onoga što postavljam na društvene mreže. Uvek sam se trudila da biram sadržaj koji ću kreirati da bude zaista odgovoran, da nosi neku poruku koja je važnija od samo estetskog momenta. Također majka sam i mislim da je to veoma uticalo na moj izbor da kažemo saradnika tokom svih ovih godina, jer uvek imam negde u glavi sutra da moja ćerka prati, da naiđe na moj profil, da ima nešto i korisno tu, osim samo lepih outfita, garderobe, šminke i tako dalje. A što misliš za druge tvoje, da kažem, kolege, uslovno rečeno? Da li imaju ljudi na društvenim mrežama društvenu odgovornost? Pa nemaju, sigurna sam, svi u pravoj meri, ali opet... A šta ne bi trebalo, recimo? Što se kaže, svako bira šta će da, kako da kažem, kako će da se predstavlja, koje vrednosti će da predstavlja. Mislim da ljudi to prepoznaju. Ono što je Milan rekao je istina, da svako može da pronađe neko kome će biti uzor i ko će se poistovetiti sa njim. U suštini mislim da su na tako nekako društvene mreže i nastale, gde su nas povezale sa ljudima koji dele ista mišljenja, vrednosti i tako dalje. Ali su izrasle u nešto drugo. Izrasle su naravno u nešto drugo, da. Tako, da li vi ste na Facebooku, to znam, pošto smo prijateljice na Facebooku. Naučila sam neke osnovne radnje. I koliko vama znače i vaše generacije društvene mreže? Pa znači mi. Nekada je to jako korisno, a nekada me jako i opterećuje i govorim da ću zaustaviti Facebook, jer ja ne volim da toliko komuniciram sa mnogo sveta. Možda zbog moje neke lenjosti. Ja volim da gledam, recimo, priče o životinjama, zatim tako neke priče iz istorije i tako. To mene interesuje. A da se dopisujem, mada svi kažu da smo usamljeni i ja sam na kraju usamljena. Živim sa 3 mace, dođe mi pas nekada u posetu i tako dalje. Do sad sam imala malog bišona moje, Irene, koga sam čuvala. Dođe mi nekada i moj veliki ruski hrt, hipi moje čerke. Međutim, u suštini sam sama, ali dovoljna mi je ta moja samoća i lepa mi je ta moja samoća. Čitam, pogledam televiziju, pogledam nešto što me interesuje, neki film. A kakva vam je televizija? Moram to da vas pitam. Pošto ste zaštitno lice jednog celog vremena koje je trajalo. Koliko ste radili? 30-40 godina? Ja sam radila 40 godina. I radili biste duže da niste otišli u prinudu? Da nisu me novi ljudi, odnosno demokrate, a ja sam uvek bila demokrata i u duši i u srcu, ne u džepu, ali vremena su se promenile i ja sam otišla i dobro je što sam otišla, jer oslobodioci su doneli svoj dah, da oni sve znaju, da svi mi koji smo tu bili ništa ne znamo i tako dalje. A svi znamo da je sve počinjalo od RTS-a. Kako sad izgleda, to nije važno, bar za mene. Najmanje ga gledam. Ne gledate RTS? Najmanje ga gledam. Tu i tamo kada ga pogledam vidim nešto onako interesantno, neku emisiju. Kako vi sagledavate televiziju? U kom pravcu je otišla? Ima dosta toga što baš i nije uzorno, a prikazuje se na televiziji. Da, televizija je postala isto novokomponovana, kao što je vreme novokomponovano u kome živimo. I ima dosta svega i svačega.
I mislim, ja se i ne bunim protiv toga. Na kraju, tako je vreme u kome živimo. Ako ti se nešto ne dopade, isključi i to je to i pređe na nešto drugo.